Pozdrav svima, ja sam Tomislav iz trgovine Tomi iz Bedekovčine. Evo novi artikl. Znači, to su krune za drvo, odnosno za knauf. Dođu, znači, ovakav set ovih većih i manjih i ovi tu nastavci, to jest boreri. Da vidimo kakvih sve dimenzija ima unutra. Kaže ovako, 12-odjelni set, 19, 22, 29, 32, 38, 44, 51, 64 mm, 76, 89, 102 i 127. Znači najveća je 12,7 cm. To je to. Sve skupa dođe u ovoj ovako jednoj kutici, koferu, kako ćemo to nazvati. Dostupno u trgovini Tomi u Bedekovčini, Stjepana Radića 15, svaki dan od 8 do 19, subotom smo do 13 sati. I to je to. Vidimo se u Bedeksu. Pozdrav!